Bojane, vi se bavite proizvodnjom špargle i to je vama jedna dodatna delatnost i evo ovo je već šesta godina. Ali bih voleo da krenemo malo unazad, kako je izgledalo prve godine i koja je bila parcela kada ste počeli, odnosno koja površina? Dobar dan i dobro došli ponovo. Pa, malo je površina bila, možda nekih 3-4 ara, uvrgao je 5 kad sam krenuo pre 6 godina sa proizvodnjom šparga. I, ali ste verovali u ovu proizvodnju? Pa da vam kažem iskreno, u početku i nisam toliko, zato sam i krenuo sa tako malom površinom. Ali vremenom, kad sam video, kad je došao na berbu, na prvi rod moje špargle, ja sam video da to ide i da narod to voli, traži. Da je zdravo i traži, onda i da je isplativo. Ono što je zgodno da napomenemo, to je da ste se vi odlučili za jedan proizvod koji nije toliko tipičan za Srbiju, jer kada pričamo o povrću, uglavnom se ono klasika paradajz, paprika, krompir, krastavac, ali vi se odlučujete za šparglu i špargla je dobra, ali što je hranljiva i kvalitetna, ona postiže jako dobru cenu. Pa, upravo ste, da. Za špargu na ovom podneblju mnogo malo ljudi je čulo. Prvi put su, možemo slobodno reći, ovde u okolini Sopota čuli da to postoji od mene, pošto ja to proizvodim. Nemci su nekako najviše vole da ovi jedu špargu, rekao bih, što se tiče Evropljana. Pa tako je, i Španci i Holanđani, oni su ta zapadna Evropa. Tako je, oni su vodeći u proizvodnji šparga u Evropi. Ali da kažem, ajde, i Srbi vole da probaju ovako malo drugačije ukuse. Pa ja se nadam da će pored mene sve više i više zavoliti. Da, ali vi ste krenuli sa tom manjom površinom da bi danas, evo nakon 6 godina, krenuli koliko, 35 ari? 35 ari proširio sam za ovih 5-6 godina. Svake godine povećavam određenu površinu. Da li, kada sam dolazio ovde kod vas pa sam u kolima razmišljao, kada pričam sa povrtarima koji kreću u plasteničku proizvodnju, njima obično jedan plastenik koji ulože u prvoj godini donese zaradu da mogu da se prošire pa da sledeće godine krene, postavi još jedan plastenik. Da li je taj sistem bio i ovde sa špargom? Pa ja mislim da nema veze šparga sa plasteničkom proizvodnjom, zato što špargla tek u šestoj godini dolazi na pun rod. Znači, proces je, prve godine morate da posadite seme, da proizvedete rasad kvalitetan, pa druge godine morate taj rasad da izvadite i da posadite ga gde planirate i da vam bude špargla na stalnom mestu. Tek treće godine kad špargla izbije možete da uberete po neku šparglu, jer moram da naglasim da špargla tek kad stigne na pun rod, znači 6-7 godine, može da se bere 2 meseca uzastopno. A u početku, znači od treće godine, bere se možda neke 3-4 nedelje u trećoj godini, da. I onda svake godine povećavamo za po jednu nedelju duž berbu u toj sezoni. A kako se razmnožava? Pa špargla se i semena razmnožava, znači ova moja šparga sada kad bih ja pustio, ona će u krajem avgusta, početkom septembra da izbaci svoje seme i proizvede, moram da naglasim da postoji muška i ženska špargla. Ženska špargla daje seme i rod i to seme možemo da iskoristimo, a ima i da se kupi u poljoprivrednim apotekama, gotovo seme. Ono što je isto važno i to uvek volim da naglasim, vi nemate sertifikat za organsku proizvodnju, ali je proizvodite apsolutno bez ikakve hemije. Tako je, pa može se i videti da je po vrstama, vidite kolika je trava, znači tu nema nikakvog prskanja, samo ide okopavanje i čupanje trave, a između redova freziranje. Ono, vi ste inače, pošto pričamo o tome da nema hemije, vi koristite stajsko đubrivo? Tako je, stajsko đubrivo koristim od drugara, prijatelja tu u mom selu, od kojih uzimam, koji mi oni daju, imaju i bacam po moje šparge. Dakle, stajsko đubrivo koje đubri i oplemenjuje zemljište i ovo sve što bi se reklo radite ručno. Međutim, kakva je špargla što se tiče napada prouzrokovača bolesti i štetočina? Rekao bih da je ona vrlo otporna i da ne oboljeva.
Tako je, ja za sada, hvala Bogu, nemam, nisam se još sreo sa nekim u štetočinama ili da nešto je od bolesti. Niste primetili nikakve bube? Pa, primetio sam samo neke zelene male skakavce, koji po njoj malo možda oštete vrh, gricnu negde i to je to, ali to je zanemarljivo. Redko, možda u ovoj mojoj celoj parcili, ne znam da ćete naći 3-4 špargle da ima, da je nešto pojelo. Da. Dakle, isključivo prirodno, što bi se reklo. Međutim, vi kada prodajete šparglu, u početku ste prodavali od vrata do vrata, oglašavali ste se na društvenim mrežama i to je vama donekle i povećavalo troškove. Pa jeste, u početku sam morao to sve da vozim za Beograd, konkretno, jer ovde u Sopotu, Modanovcu, okolina, to slabo ljudi i koriste i ne znaju, oni su u početku mislili da je švargla, a ne špargla, nisu ni znali da naprave razliku između šparga i švarga. Uglavnom, znači, sve moje prodaje je išao za Beograd, ja sam išao na kućnu adresu. Da, razvozili prodaju, ste. Razvozio, tako. I niste imali bojazan kada ste krenuli u ovu proizvodnju, da li ćete uopšte uspeti špargu da prodate? Nekako ste krenuli hrabro. Pa, vi ste prethodno ispitivali, pitali da li su čuli, da li nisu čuli. Jer obično ljudi kada kreću u svoju proizvodnju i kada postavljaju pitanje šta da rade, ja obično kažem najvažnije je da budete sigurni da ćete to da prodate. Pa, znate šta, ja sam možda i rekao prošli put kad ste gostovali, mene je to nagovorio da počnem da proizvodim od supruge stric, koji je kuvar u Švedskoj, radi sezonski tamo šest meseci ovdje kod nas. I on je to prvi u Smederskoj Palanci počeo da proizvodi i on to sve je prodavao na Kalenić pijaci i dan danas je prodaje. Tako da on me nagovarao da krenemo u proizvodnju špargle i da ima tržišta za to, zato što realno i dan danas ja sam od retkih u Srbiji koji proizvodi šparglu. Da, to sam i hteo da vas pitam, da li ste u kontaktu, da. Ima tržišta, ali što se tiče proizvođača, da se nabroje na prste jedna ruka. Pa tako je, ozbiljnih, mislim da ima dosta njih koji imaju možda par ari, kao što sam ja krenuo u početku, ali sada... Šta mislite, da li je... Ne bih znao koliko ima ozbiljnih proizvođača. Da li je špargla odličan izbor za one koji možda imaju neku parcelicu od 5-10 ari, a ne znaju šta da rade sa njom, a želeli bi da je obrađuju? Pa ja mislim da da. Mislim da da. Zašto ne? Prvo, da vam kažem, nema tu nekog velikog ulaganja finansijskog u početku. Ima ako hoćete da kupite gotov sadni materijal, ali ako ćete vi sami da kupite seme pa da proizvedete rasad, to je samo proces gde morate više vremena svoga da posvetite da proizvedete taj rasad, ali smanjujete troškove ulaganja. Znači, ja bih svakako preporučio svakome ko ima malo parče zemlje, ako ništa, bar za svoju upotrebu, zdravo je sigurno. I ukusna je pre svega. Vi u vašoj porodici svakako pripremate jela? Da, da. Pa uglavnom to je supruga i moja majka. One su zadužene za spremanje špargle na dosta načina. Sad ima i na internetu možemo naći mnogo jela. Tako da vrlo je ukusna i... Međutim, što se tiče same proizvodnje, kako ste se uopšte edukovali? Jer, kao što rekao smo na početku razgovora, krenuli ste iz potpunog na nagovor, ali niste znali kako se proizvodi. Tako je, pa samo sam mogao da se savjetujem sa tim rođakom. Ništa drugo, znači 80% sam sve sam pratio, čitao, tražio literature, na internetu skidao, gledao. Znači to je to, znači morao sam sam da se interesujem i da tražim. Nisam, ozbiljniji savjet nisam mogao dobiti od bilo koga. I ona je, rekao bih, zahvalna kultura. Koliko ima posla oko nje, recimo, kad počinje i kad se završava branje? Pa, špargla počinje, ove godine možemo kažemo da je poranila zbog ovih uslova jedno dve nedelje, sigurno. Ja sam već krajem marta počeo ove godine da je berem. Ali realno je negde oko 10. 15. aprila da treba da počne prva berba, da bude špargle. I ona traje, ako govorimo u ovom slučaju sad kad je stigla na pun rod, ona traje 2 meseca. Znači ja ću otprilike da berem do kraja maja moju špargu. I šta se radi posle? Posle se pusti, znači sve ono što izađe
iz zemlje. Trebalo bi po pravilu svaka biljka, svaki koren ove šparge da ima jedno 6 do 10 izdanaka koji će da nahrane koren za sljedeću godinu i normalno da se na đubri okopa oko nje. Znači nemamo ništa posle do kraja recimo novembra kad se ona osuši, ona promeni boju, postane žuta kao metla. Uh-huh. E onda je zakosimo do zemlje i to je to, nema šta više, čekamo sljedeću sezonu. I onda da vidimo da li ćete u narednih godina sa 35 krenuti na 50 ari. Pa u planu je da proširim možda još jedno 10 ari, da imam nekih, kako kažete, 50 ari, jer za veću površinu bi mi već trebalo jedno 2 do 3 sigurno radnika koja bi morala da rade svaki dan. Ovo je za sada porodičan biznis gdje smo uključeni i supruga, ja i moja porodica. I za sada to postižemo bez dodatnih troškova, znači sve mi sami stižemo da odradimo i da plasiramo robu kupcu koji... Dakle, smanjili ste troškove da, na minimum, što se kaže, znači samo ono što imamo troškove da dođemo na njivu i da se vratimo. Ja vam želim puno uspeha i hvala vam na vremenu koje ste utrošili. A gledaocima savjetujem da ostanu sa nama jer ćemo u jednoj od narednih emisija Agroprofit ponovo doći kod Bojana, a tada ćemo vam pokazati kako se špargla priprema, jer od špargle možete da pripremite izuzetno ukusne i hranljive obroke.